Broj 5. Broj 5 je Armin Bjedić, Sarajevo, 30 godina. Armine, zdravo. Zdravo. Što ti nisi pobedio pre 2 godine? Pa ne znam, to ne bi trebalo mene pitati. A? Dobar si bio, malo sam pratio i to, ajde da vidim. Hvala. Možeš žal. Nese opet u njegrad, znam da neću biti kao nekad mlad, ali evo sad se kunem, bar još jedno dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Ali evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Ostade. Srce moje deli se na pre i poslednje, na mlade godine i žal što ostade. Tako dani, da joj čujem glas, kad se u samoći pomolim za nas. Zato evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Srce moje sad se kune, bar još jednom dok ne umre, njene usne poljubit ću ja. Što ostade, srce moje deli se na pre i poslednje, na mlade godine i žal što ostade, i žal što ostade. Vidi, pustio sam ti celu pesmu, pevaš da uživam malo. Aha. Stvarno, pevaš. Jedan si od najboljih koje sam čuo do sada. Hvala. I za godinu dana nadam se ćeš biti velika zvezda. Nadam se. A to zavisi od tebe, ne samo od mene. Prošli se. Hvala. Svako dobro. Elmedin Kadris Pahić, Vogošća, 22.